Srdačan pozdrav svim ljubiteljima šaha, danas ćemo se ukratko osvrnuti na grandiozni, nedavno okončani super turnir za šahistkinje koji je održan u Americi, dakle u St. Louisu, što bi rekli gde bi drugo, jeli? I na ovaj način su u porodici Sinkfield praktično otvorili jedno potpuno novo poglavlje, kreirajući, dakle organizujući prvi super turnir za šahistkinje u svetu. Dakle, za razliku od ove muške konkurencije gdje ima pregršt ovakvih turnira, dame jednostavno nemaju priliku da se nadmeću jedna protiv druge ovako probranom krugu, elitnom krugu za zaista veliki i visoki nagradni fond. Turnir je bio izuzetno borben, kao što to obično biva u ženskom šahu, sa puno briljantne taktike i puno rešenih partija. Na kraju su prva dva mesta zauzele šahistkinje iz Rusije, Valentina Gunjina i Aleksandra Kostenjuk, mada treba reći da je borba bila veoma napeta uz učešće dve ponajbolje američke igračice, Irine Kruš i Ane Zatonskih, zatim Harike iz Indije, Abdumalik iz Kazahstana, Mari Sebag iz Francuske, kao i Lizzie Petz iz Nemačke. Dakle, veoma, veoma jak sastav, 7 od 9 od 10 igračica su velemajstori, da kažemo, muškog šaha, tako da je borba bila izuzetno jaka i veliki broj partija je okončan u silovitim jurišima. Mi ćemo upravo pogledati jednu ovakvu partiju pobednice turnira Valentine Gunjine. Nekoliko puta smo ovde na kanalu govorili o ovoj igračici koja, ako možemo da kažemo, u ženskoj konkurenciji predstavlja miks između Džobave i Raporta. Dakle, ono što ona može da odigra, to praktično niko ne može, ali veoma često i podbaci, odnosno njena igra je prilično stihijska, igra na turnirima, tako da ponekada zaista uspeva da porazi izuzetno jake konkurente u silovitim naletima, a nekada zaista podbaci na turnirima. Ovog puta je donela, da kažemo, svoju najjaču igru u St. Louisi, bez poraza i ubedljivo osvojila turnir sa 7 poena iz 9 partija. Mi ćemo pogledati partiju koja je odigrala u petom kolu protiv Mary Sebag, dakle, francuske velemajstorke. Veoma oštra partija i tipična za Gunjinu. Morao sam nas opredeliti samo za jednu partiju, jednostavno nemamo vremena toliko za veći broj snimaka, ali kad je već izbor mora da padne na jednu, nije bilo dilema da je to morala biti zaista samo ova partija. Dakle, Gunjina otvorila partiju potezom E4, Sebag se uvek brani sicilijanskom odbranom i pred nama je varijanta Najdorfa, dakle, veoma dobro poznata pozicija nakon poteza A6 i kao što znamo, dakle, do ove pozicije smo došli 1000 puta u snimcima na kanalu, gledali smo praktično sve moguće pokušaje belog. Dakle, klasične ove sisteme sa lovac C3, lovac G5, sa G3, sa H3, sa lovac E2, lovac C4, čak smo gledali ovo bizarno A3 koje su igrali Karjakin i Carlsen belim figurama prošle godine. Ovog puta je izbor pao na potez skakač B3. Dakle, još jedan od veoma novih, na prvi pogled, čudnih poteza. Neki ovaj potez nazivaju, ili čitavu varijantu nazivaju varijantom Bartela, jer je poljski velemajstor Mateusz Bartel prvi igrao na ovaj način. To se još nije ustalilo, vidjet ćemo šta će biti. U suštini ovaj potez deluje prilično neprirodno, jer se skakač sa svog divnog, tako kažemo, polja na polju, znači u centru na polju D4, pomera na damino krilo gde nema neku jasnu funkciju, bar za sada. Naravno, potez je skopčan sa time da se preduprede određeni planovi crnog vezani za skakar C6 i razmenu skakača, jednostavno bela žele da zadrži što je moguće više figura na ploči i da odluči kasnije kako će nastaviti sa svojom igrom. E6, G4, B5, dakle, odmah kreću siloviti pešački juriši, dakle, u pravom sicilijanskom stilu, odmah G5, dakle, Gunjina ne časi časa i na ovom mestu Sebag povlači svog skakača sa polja F6 na D7. Mogla je nastaviti sa B4 i onda bi nastao zaista pravi haos. Možda je ovo B4 više, da kažemo, u klasičnom sicilijanskom duhu, ali potez skakač sa F na D7 svakako ima smisla. Skakač preko polja B6 ima zaista lepo uporište na polju C4, kontroliše polje D5 i ovaj potez ima smisla. Lovac G2, lovac B7, F4... skakač C6, H4. I kada vidite ovako, dakle, bele pešake koji silovito jurišaju ka nekoj pretpostavljenoj budućoj rokadi crnog na kraljevom krilu, naravno rokadi do koje neće ni doći, pretpostavljate da beli nema šansi da rokira
na kraljevom krilu, jer će ovaj kralj biti izuzetno nesiguran, ali naravno pretpostavljate da će nas Valentina sve demantovati. Dakle, skakač B6, C4 je prirodno uporište za ovo skakača, dama G4, B4, napad na belo skakača, skakač E2 i skakač C4. Dakle, možemo reći da crna može biti zadovoljna svojom igrom, pešaci, beli pešaci na kraljem krilu deluju preteći, ali treba još dosta da bi se prodor izvršio. Postavlja se pitanje kuda će crni kralj, to još jeste sporno, treba koordinisati topove, ali Gunjina jednostavno sve baca na napad i prosto ne želi da se zamara onim što čini crna, jednostavno želi da odmah koordiniše sopstvene topove i sve snagi uvedu u igru. Sledi potpuno bizaran potez, čini se na ovom mestu mala rokada. Naravno, potez na prvi pogled nema smisla jer je kralj potpuno ogoljen, ali u suštini kada se skloni na polje H2 ili na polje H1, onda topovi jednostavno mogu da igraju po EF ili G liniji u naletu na crnog kralja. Jednostavno, činjenica je da nema smisla rokirati na daminom krilu pred naletom crnih skakača i crnih pešaka. A5, C3 i E5. Dakle, onog časa kada je Gunjina postavila određenu pešačku napetost na daminom krilu, to je isto učinila Sebag u centru, pešak uzima na E5 i u ovom trenutku je crna uzela pešakom na E5, mada se čini da je skakač sa C6 na E5 kudi kamo bolje, učvršćuje skakača, postiže tempo na damu, otvara vatrenu moć lovca, čini se da ovako lepo centralizovan crni skakač na polju E5 nikako nije mogao biti slabiji potez od poteza za koji se opredelila Sebag, dakle potez D pešak uzima na E5. Dama F3, dakle sada je pritisak na pešaka na polju F7, samim tim na crnog kralja izuzetno jak, stoga dama C7, C pešak uzima na B4 i na ovom mestu A pešak uzima na B4. I čini se da su ova dva uzimanja koje je preuzela crna, vidjet ćemo do kraja partije, praktično jedine dve njene greške, mada se ne može reći da su to neke krupne greške, ali da kažemo nelogičnosti. Mnogo bi sada bolje stajao skakač na polju E5 nego što stoji na polju C6. Sada je uzela pešakom, uzela je skakačom na polju B4, a čini se da je bolje bilo uzeti pešakom kako bi se uzelo pod kontrolu polje C3 i sprečio doskok belog skakača, eventualno na ovo polje. Dakle, možda male nelogičnosti u igri crne. Dakle, uzima skakačem, skakač C3 upravo, dakle A4 i na ovom mestu, dakle, Gunjina u svom elementu, dakle, skakač je napadnut, ali naravno ne paniči. Kada je neka naša figura pod udarom, pod atakom protivničke figure, više puta smo rekli da pre nego što je pomerimo, treba da vidimo da li možemo da u ovom trenutku izvedemo neku jaču pretnju. Naravno, pretpostavljate da je Gunjina pronašla potez skakač B5, izuzetno jak potez, tempo na damu. Naravno, dama se maltretira, da tako kažemo, mrcvari zbog toga što je zaštitnik polja F7. I sad u stvari dolazi do prelog momenta kuda kraljicu. Sebag se odlučila za potez dama D7. Jedina druga mogućnost, kao što naravno zapažate, je potez dama E7, ali vratno ni ovo nije najsrećnije rešenje, recimo skakač D2, dakle skakač mora biti zaštićen. I sada jednostavno crna mora da odluči da li će povlačiti svog skakača, recimo skakač A5, ali onda je vratno skakač B1 sa skakač C3 jako, ili će ići drugom logikom, da povuče recimo lovac C6 i da bude spremna da uzme na B5 onda kada bela uzme na C4. Dakle, skakač uzima na C4, skakač uzima na B5, skakač B6, tempo na top, a to B8, i sada recimo potez lovac E3, delo je izuzetno jako. Stvar je u tome što bela toliko jednostavno računa na svoj razvoj i snagu svojih lova, svoje pozicije, da čak ne mari ni za topa. Jer je stvar u tome da čak i ukoliko crna uzme, nakon lovac uzima na F1, lovac B5, šah, izuzetno jak potez. Dakle, ne samo da bi vratila materijal, već bi vratno u nekoj matnoj mreži u ovoj situaciji bio crni kralj. Dakle, veoma problematično, dama D7 ili dama E7, vidimo da dama E7 nije obećavalo baš za crnog, ali ni potez iz partije dama D7 nije puno bolji zbog toga što direktno podleće, kao što vidite, pod potez lovac H3. I sada je dama opterećena, namamljena je da uzme na B5 i da jednostavno dopusti pad pešaka na polju F7 uz šah. Dakle, sada kreće zaista razoran udar. Dakle, dama mora uzeti, sledi šah, kralj D8 i G6.
sjajan potez. Dakle, ovaj potez apsolutno briljantan. Čini se da smo postigli izuzetno jak napad na protivničkog kralja. Izgleda kao da je potrebno igrati figurama, ali kako? Znači, verovatno bi većina dala recimo neki šah, top D1, ne može biti loše, ali potez G6 je izuzetno jak, jer se oslobađa polje G5 za lovca, što je praktično direktna matna pretnja. Stoga je crna vukla H6, ali kao što pretpostavljate, ovo ne zaustavlja Guninu, koja naravno daje lovca na polju H6. Dakle, ona rasipa figure, kao što vidite, potpuno, da kažemo, nekontrolisan u ovom trenutku. Dve lake figure više ima crna, ali to jednostavno ne znači ništa usled ovako velike aktivnosti bele i izuzetno jakog napada. Dakle, top sana D1, lovac je žrtvovan na polju H6 kako bi se oslobodilo prolaza topa koji je završna figura u napadu. Sada već crna, jedini način da se odbrani jeste da vrati nešto od materijala, to čini potezom skakač D5, dakle spremno je da vrati figuru, ali jednostavno da plombira D liniju nekom drugom svojom figurom, dakle pošto bi pešak uzeo, dakle može uzeti lovac nazad na polju D5, ali Gunjan ima drugačiji plan, dakle sledi potez G7, izuzetno jak potez. Problem za crno je sada što ne može tolerisati ovog pešaka, mora ga uzeti, inače pada top ili pada, pada lovac na polju F8, ukoliko se to pomeri na H7, pada lovac uz praktično direktnu matnu pretnju. Stoga, dakle, pešak mora pasti ili nakon dama uzima na G7, sledi još A pešak uzima na B3, dakle, ovde se figure više ne broje, jer nakon poteza top F7, praktično da je partija okončena. Crna je pokušala još sa šahom, dakle, dama C5, šah, kralj H2, više šahova nema, pokušaj je kralj E8, ali sledi završni briljantan udar, dakle top F8 šah, da kažemo žrtva topa, ali jasno je da kojom god figurom bi na ovom mestu crna uzela, sledi potez dama D7 mat. Dakle, potpuno razorna igra i potpuno jedna frapantno brza pobeda Valentine Gunjine u zaista njenom, što bi rekli sada popularno, trademark stilu. Dakle, ovo je Gunjina u najboljem izdanju, praktično i druge partije dobila ovako da kažemo u haotičnim jurišima, ali ova je najbritkija i vjerojatno najefektnija i u svakom slučaju nismo mogli nikako da propustimo da je ne pokažemo ovde. Opet ponavljam, reč je bilo zaista velikom turniru, veoma interesantnom turniru, od 45 partija 26 su odlučene, dakle rešene pobedom jedne od igračica. Naravno, potražite ove partije u bazi, pogledajte, zaista bilo je veoma lepih borbi, možda ukoliko se ukaže prilika u narednom periodu, mada teško, vratit ćemo se na neku partiju s ovog turnira, teško zbog toga što je jednostavno raspored ovih turnira toliko gust da ne možemo pokazati više partije, ali neko prosto služi kao jedna oda i ženskom šahu, uz nadu da ćemo imati veće, više prilika da pogledamo ovako jake turnire šahistkinja. Sve vas srdačno pozdravljam.